Imao sam jednu ideju za eksperiment, da vidimo koliko je bezbedno, da će mi neko ukrasti par iz novčanika dok ja spavam pored. Bukvalno ću da ležim, da spavam i da im da li će neko te da mi ukrade stvari. Policija! Tokio je najbezbedniji grad. Da li je? Da ćemo saznamo. Koji su tvoji utisci? Da li se osjećaš bezbedno u Tokiju? Da, bezbednije nego u bilo kom gradu da smo sad bili. Ja se baš osjećam bezbedno u Tokiju. Generalno, ja se često osjećam bezbedno. Ali to je zato što pazim šta radim. Ne idem na pogrešne krajeve, ne ostajem kasno noći u gradu sam. Sad, ja sam čuo da ti u Tokiju možeš sad noći spavaš na ulici. Tako ćemo večeras da uradimo eksperiment. Ja ću legnem sred ulice spavam, ali imat će mi neko nešto ukrasti, vi će da me snimate. Ja, u Tokiju nemaš ti kao pogrešnih krajeva. Sve pravi kraj. I večeras ostajemo cijelu noć u gradu, gdje ćemo da vidimo ljude koji izlaze, prave probleme. Danas je vikend, izlasci su, malo ljudi pijuckaju. Ko zna šta će se desiti? Znači, ima puno turista, možda su turisti najveći problem. Vidjet ćemo. Znači, danas istražujemo tu možda ne toliko bezbednu stranu Tokija i već kad istražujemo bezbednost ovog grada, zašto ne bi umešao to svoju mlađu sestru? Znači, da li mogu ja moju sestru da uplošim s leđa? What about me? Hi! Where are you guys from? Serbia. Oh, Serbia. I've been in Serbia. Really? Yeah. Where are you from? We live in Tokyo. Oh, really? Yeah. Where are you guys going? How did you get your visa? Tell us. The visa? Yeah? We're married. Can you marry us? Yeah, you married? She's beautiful. We are married, yeah, but we don't have... I want to get married. Yeah, she can get married with her, I'll get married with you, right? Okay, I like you. Ok, već su drunk ljudi. Već ima kriminalnih ljudi. Šajmo se, baš su fini ljudi. Nego bilo me smiješno vlogu, evo. Šunjaj se goci. Stealth mode. To stealth. Ja ne moram tu šeseć malo. Ja ne znam gde je Jeca, ali tu negdje bi trebalo da bude. Sreća ima crvenu kosu pa će je lako prepoznati. Znači tu negdje može biti Jeca. Problem je što i ona mene može lako da vidi. Ja se previše ističem. Goca ide po kafu, tako da ostajem sam. Možda bolje iz ovog kombija. Što se tako šta gledaju, nije mi jasno. Gdje ste bre ljudi? Dobro je, prvi put si uspeo. Drugi put? Drugi put, no. Vidimo se sutra. Pac-Man sladoled. Wow, bate izgleda. Evo, ja moram da probam ovu margaritu. Znači, upravo ću da jedem margaritu od Pac-mana. Znači, Pac-man, margarita i usput je Pac-man je DJ, a žaba je u ćošku. Pre nekih nedelju dana smo počeli recenziju Shinjukua i sada ćemo da je završimo. Prvo idemo DJ set, znači nije Marko Nastić, ali solidno je. Ovo su za sada ocene, idemo sada na Pac-man, hranu i iskustvo. Kakav početak dana, brate, šta je ovo? Jel' dobra? Dobra? Ovo je takav experience, nikad ništa ovako nisam doživjela. Ni nećeš. I, dobre? Dobre. Jeste. Dobra je pizza. Pac-man experience 10, I don't care. Mala je bila pizza, ali ne zanima me ništa. Jeca, jaca, prvi utisci. Prvi utisci za Shinjuku. Oh my god!
Naravno u Shinjuku je ono tehnologija, sve imaju, sve što vam treba ima. Sad djece kupe film za ove kamere, kod nas 3000 dinara, a ovdje 5 € su filmovi. Baš izgleda kao da je tu. Dobra je fora mačka, uživo izgledaš bolje nego što je na snimku, majke. Baš je dobra fora. Ne može biti više ASMR. Dobro, gledajte. Mačka bolje od Godzilla, majke. Bolje je. Ali mačka koja radi ASMR na nas radi. Halo? Da. Nećete nigdje vidjeti sve mu Japanu. To je Japan, bukvalno. And gonna have a pen. Isto u Shinjuku se nalazi government building kojem smo već bili više puta. Da. To dobije ocenu 10. Onda sljedeće. Mačka dobije ocenu 10 do mene. Baš je cool. Mislio sam da je kao, oh my god, kao reklama mačka. Međutim, baš se sviđa. Baš cool, da. Vibe 9. Znači nije perfect, ali blizu perfect. Da. Finalna ocena je 8,7. Što znači da Shinjuku, da li je street ili shit? Street. Kako je prva imala ocenu? Prvo je bilo Takeshita 6,3. Bukvalno. Ovo je mrak. Da vidimo koliko se osjećamo bezbedno i kakva je bezbednost. Krećemo. Bezbednost. Se osjećaš bezbedno? Stvarno nisi normalno. Mini pauza za art ili fart. Anonymous Art Project Creative. Generativna noćna mora. Ok. Ovo je tako Japan noć kad padne kiša. Wow, sviđa mi se. Art? Goco? Aco? Umetnik je Mami Yamasaki, ako nekoga zanima. Mislim, bit će u Jecinom klipu, ali moram i ja da vidim da li je Jeca uspela da snimi. Bro, dobro mi stoji, zašto mi dobro stoji? To ti ja kažem. Zašto mi dobro? Jako ti, kao da vodiš neki game show, bukvalno tako. Zašto mi tako dobro stoji? Jecu, se osjećaš bezbedno? Grozno se osjećam. Kako se osjećaš bezbedno? Muka mi je. Što ti muka? Ne volim ovako staviti spis. Ti ne možeš spipaš s ljudima? Da. Ovoliko je gužva, ja se ne držim za džep. Istina je. Recimo, kad se voziš u Parizu, čak i u Italiji, kad se u metrou, uvijek ide obaveštenje. Pazi se džeparaša, be aware of pickpocket. U Japanu to nikad ne čuješ. Goco, ovo je prvi put da ćemo provesti noć u gradu. Joj, znam. Znači samo čekam kao da prođe 12 sati, kao nema više vozova, onda smo gotovi. Sve će pa mi nismo daleko, ako nešto zagusti, ali plan je da ostanemo cijelu noć, to nam je izazov. To je jedan od razloga zašto smo došli u Tokio. Ali gledajte, vikend nam čak i po kiši je dosta živahno. Šta će se desiti, ja ne znam šta će se desiti večeras. Šta će mi da radimo? Imamo još 8 sati kad legamo. Da, moramo preživimo do ujutru. We have built the flag at home. In the dark. Let's take a picture with me. Oh, let's do it. Yes. Let's do Polaroid. Yeah. Can we take a Polaroid? Okay, let's do it. Let's do it. Thank you. Why don't you use your phone? We are YouTubers. Okay. Are you going to sing? Yeah, I'm gonna see. Do you need backup dancers? Yeah. One song, we dance for you, okay? Ja ne mogu da verujem kako se mi počinjemo ovu noć. Ajde spravimo da nismo s njima. Da. The club isn't the best place to find love. It's hard to talk slow. Singing like, girl, you know your love for me, say boy. Love the shape of you. Do some battle like an animal. Last night in the neighborhood. Ja ne mogu bez sramota. Ne sramota sam, ali nisam svake što. Kao sljedeća pesma, ja i ti. Ovo mora da je extended version, ovo je produžen. I'm in love with the shape of you. Security appreciate it. Ljudi, moj toilet, 15 minuta. Dajmo malo para. Ankcioza se boja ovog lika. Da, bukvalno. Nikad nismo imali bolji Polaroid. Wow. Iskreno da. Wow, čekaj. Pogledaj ovo. Sićo. Ne vidim. Pogledaj Polaroid. Ok, najći Polaroid ikada. Bukvalno. Eto,
Thank you. Thank you. Thank you so much. Znaš koliko ste ljudi okupili? Gleda, sad nema nikog, a puno vas je gledalo. We bring the show, bro. Ali iskreno sašili smo. We did it. Koji početak, a? Šta ćemo biti do 4 ujutro još? Znači sad kako sad može od ovoga da bude nešto jače? Eto ljudi, ako imate vi social anxiety, kako se kaže za srpskom jeca? Socijalna anksioznost. Ako se stidite tako da radite neke stvari, mi smo bukvalno sad ja i Jeci smo plesali, svi ljudi su prolazili, gledali nas, snimali nas. Ništa. Ništa, znači svi su zaboravili na nas, to je to. Nama je bilo toliko zanimljivo. I stvarali smo uspomene za do kraja života. Može se reći da je nekada najbolji deo života iza te zone komfora. A može se reći da smo bukvalno samo budale. Jao, karaoke Jeci. Mnogo je bilo dobro. To moramo ponoviti još jednom. Moram ići još jedno karaoke, moramo. Lik nas je baš dobro uslikao, brate. Brate, jeste. Ste ko tuče? Kreći? A nije, grle se, bukvalno drugari najbolji. Jeci ima teoriju da je Aco nekim poreklom iz Indije. Ček, šta? Svi smo sad prvi put čuli ovo. Ja zbunila. Imamo nešto za klip, ajde izmislim. Ideš mene okrivi. Sure, jeste, brate, 100% ima 2% indijske krvi. Postoji samo jedan test da vidimo da li je to istina. Idemo u najbolji curry place. Da. I ako se Aci svidi, u smislu da lik doživi neko onako duševno iskustvo, onda 100% ima indijske krvi. Kaže, dobro je, sviđa mi se, to nije to. I onda kad otvori usta krenuće, Punjabi, to. Za sada nema nikakve neke kao... Nema nikakvih sas aktivnosti, ništa nije kao kriminalno, ne vidiš ništa? Se nema. No. To je jedna... Ovo već 4 dana nije bilo. Ne. Ovo je neko je bacio jednu i svi su počeli. To ti je kolektiv. A znaš ko je prvi stavio? Stranci. Turista, da. Policija? Ajde ga odranimo. Šta je lik, on je brate fin. Što? Ajde, ne daju nas drugo. A teraju sve? A dobro, onda mi je malo, onda mi je lakše. Sve muzičare sklanjaju. A policija čeka da on završe. Da, baš kulturno. Ajmo naprijed, idemo. Ajmo. Tako mi je žao, pošto on je baš chill lik, onako bringuje vibe. Jedino što je kriminalno. Ovo će biti zabavna noć. Čijem osjećaj večeras svašta se desit će mi svašta vidjeti u gradu. Znači tek je 9:15, tek kreće. Aj, ja. Nismo nikad bili duže od 11 napolju, tako da. Danas je bilo 3 stepeni, međutim kreće neka oluja gdje nam je hladno. Ja ono u šorcu. Ovo sam neko rezervno majicu, ali ne znam šta će biti večeras. Zašto je Tokio ovako Tokio? What the hell? Nije ti ladno? Nije ladno, ja imam majicu, ovu kao providnu, pa ispod imam običnu majicu, pa... Dosta policajaca na ulici i meni možda najveći utisak da se osjećam bezbedno u Japanu bilo se desilo prošle godine. Bili smo u metrovu i ušao neki čovjek i dao nam je flajere kao neku reklamu. Meni je bilo kao čudno što lik u metrovu može tako da deli ljudima u ruke, na silu, razumeš, flajere. I kao nema zajek, uzeo sam flajere i bacit ću ga negde. Međutim, nismo ni stali na sljedeću stanicu. Policija je sa tim likom, znači imaju policiju i u vozu, sa tim likom išli su od kupea do kupea i on je išao i kupio flajere koje ima je dao ljudima. Ja sam bio kao možda ne vidim svuda policija, ali imao si kada si za svakog ćoška i čeka da se desi nešto loše. I evo, gleda, Aco prvi trči lik, ne može se strpi ni sekunde. Jesmo ovo uzeli god su prošli put? Ne možda biraš koja je porcija, pjerinča da bude manje i više. Ima spice level 20. Aco, ima spice level 20. Thank you. Put on the list. I'm so excited. Pogledajte kome je prvo stiglo. To super. Da čekamo da stigne malo. Šta si to uzeo, brate? Nije isto što i vi. Nisi uzeo isto? Ti znaš šta uzimaš, a? Ajde, Nije, nisam uzela. Što da tako? Ovo izgleda jako dobro. Nije više pravilo. Ima religijsko iskustvo, to je to. Mora ti kaže kako je. O, arigato. Jel to to? 10 od 10? Tako dobro izgleda. Sad će gumaca. Koliko je 1 do... 9 od 10.
Ali ja ne volim kari. A, ti se uvrijedio, brate, kao 9 od 10. Ja neću ljubiti karija, a da želite da čujete najgoru stvar kod mene. Mrzim kada se meša hrana u tanjiru. A, ti voliš da je sve odvojeno? Sve se ispravlja, kući kad mi skrane, odjedne me sve to ne pojedem. Moja noć na moru u tanjiru. Znači, gledam ovu video po mesu, sve ušlo u pirinač, znači... Ti ne sam, ja nisam ljubite karija zbog toga. Znači, jedna realistična šestica. Meni je bukvalno savršeno. Goca čuti i nije socijalizovan, znači slednjih 10 minuta samo čuješ klik, klik, kašika tuče. Ali je dobro. Ja počinjem da volim kari, brate. A, to za ono spiciness level 6 i ostalo mu je, pa ajde probam. Nisi normalno. Ovo je otrov, brate. Sve peče. Koliko se svidjelo jeci? Ja izgleda je pokosi. Sad više nije hladno, malo. Da, ali i ti je cesto ponese neki duksima, da meni nije hladno uopšte. Odošli nam. Oni idu da uzmu dukseve i do kuće i vratit će se. Losom, brate, čarapaš solit. Moramo uzeti to. O, gledaj, ovako zagusti, ja ću doći ovdje po majicu. Majica, vidi majica. No joke. Nešto je ugaće. Na vrtene, na vrtene. On meni treba. Kao za života. Da. Znaš tako, uzet ćemo za noge, jedno, hoćemo? Gle, ima i rukavice, imaš kao šal ako ti je hladno. Plan nam je bio da nađemo 7-Eleven neku prodavnicu, njima da se sedi unutra. Hoćemo ga da zablijemo večeras, ali oni su već to promislili. Uveče je blokirano, ne može da se sedi. O, šta to? Imao sam jednu ideju za eksperiment, da imamo koliko je bezbedno da će mi neko ukrasti pare iz novčanika dok ja spavam pored. I bukvalno ću da ležim, da spavam i da im da će neko te da mi ukrade stvari. Iš pusti tu tvoje torbe i tvoj mobil. Da, bukvalno moj telefon i tu. Imam osjećaj kao da ljudi misle da ti njih prankuješ. Znaš, tako si se namestio, razumiješ? Pa kako da okrenem leđe, šta da radim? Pa ne, dobro je tako, samo... Ne, dobro je, stani. Sam sramota me jako, bukvalno ljudi prolaze. Socijalni eksperiment, goci, mi smo socijalni pranksteri. Nismo pranksteri. A kad dođu jece jaca. Ajde. Desi, brate, eto koliko je Japan opasno, brate, ljudi pevaju Donkey pesmu. Šta se dešava? Ne skidam ovu kapu cijelu noć. Moram ja sad neko da nabavim. Presmiješno je bilo. Evo je 11 sati. Za sad je sve mirno i chill. Otišli smo u WC, bukvalno u metrou. Prodaju random slike ljudi, sad pogledajte ovdje. Bukvalno dobiš random sliku neke žene. Ovo su random neke slike. Ima random slike mačaka i random slike kjera. I god kaže ko kjera izvučemo, njega kupujemo. Ajde, uf. Ne, nije buterija. Dobri ovaj film. Vidi, to je čivava. To je čivava. Ili jest? Jeste, viš kako je mali. Samo neko off-brand čivava. Čivava? Sad to nosi novčaniku, a? Šta se dešava? Djece danas potrošila 50 € jer je traža životinje koje su mi našli u klipu kad smo snimali. I kolekcija životinja koja je bleji na plaži. Ovo je baš dobro, god sam volite vidio ovo. To su bile neke životinje koje su spavale. Sad svuda pronalazimo životinje koje spavaju, ali nema tih na plaži što smo mi našli prošli put. Sad djeca hoće te, trošilo 50 € vidite na njenom kanalu. Sad ja i Goca lutao po gradu, pokušao da nađemo za nju. Ali toliko ima njih koji spavaju, što nerealno. Potrošili smo pola sata na prvom spratu, sad idemo i u podrum, ne htjete nas ništa. Ajoj, ako sad ne nađemo Gocu, nećemo nikad naći. Privesci sredstva za čišćenje. Budemo i naišli naš jedne životinje koje spavaju po ludeću. Ne, svi spavaju, spavaju. Spavaju. Gdje je koala na plaži, bre? Dinosaurusi koji spavaju. Neki BTS koji spava. Najteže mi je od svega koliko sam već vremena investirao u ovo. U glupost, bukvalno. Toliko sam investirao 2 sata svog života. Sad želim da odustanem dok ne nađem. Ne treba mi to uopšte. Ja predlažem da idemo na sljedeće Goče da tražimo. Tamo inače bude jako puno tih automata s tim igračkicama, ali zatvorene. Mi smo jedini. A gdje na drugom spratu? Ajmo. Ok, aj sad Gocu. Bukvalno sve se ponavlja, samo nema tih što spavaju. Ajde, probamo kod Donkija. Ima isto nešto kao spavaju. Opet spavaju neki klošari, ali nisu ovi naši. Upravo smo saznali da Donki radi 24 sata, tako da ako nešto zagusti
imamo gde da odemo. Mada je Donki zadnje mjesto gdje ja želim da idem. Ja sad šetam kroz centar i bukvalno jedini ljudi koji prave sranja, nešto deru se, bacaju limenke, su neki turisti. Znači, bukvalno nema ono, da se neki Japanci klibere. Ima svašta po ulici i Japanci su onako malo su popili, sede vrat, ono bleje, pričaju, smeju se. Kupe alkohol. Ljudi da, viš, prosipaju, piju. Nema više pijenja na ulicama. Da. Ajde vidimo još da li ima nikog spavanih. Svi spavaju, jako mi nervira, svi spavaju. Sam nešto sam ja snimam klip o tome i što neće uspjeti, to me najviše nervira od svega. Isto kupe i cigare, sve kupe, alkohol, cigare, nema glupiranja na ulici, zovu se Shibuya Patrol. Tako i treba, zašto oni su uveli zakon da ne smije se pije na ulicama Shibuya i ljudi su i dalje nastavili da piju. Nisu to poštovali, čak ni Japanci. I sad su oni poludali kao sad da vidim da došli popili. Sve rešavaju, vrate, nema se Idu i jednog druga, gledaj, ovi piju ovdje, sad će njih da dođe. Stvarno ljudi, znači turisti su problem. Mi smo turisti, samo smo bolji. Ovo je uvijek prepuno ljudi, gdje nema nikoga, brate. I toliko ima ljudi da nikad nisu primijetili ovu zastavu, brate. A znači svuda ima policije, brate. Ovdje kažu da mi je strašno, zašto kao nema ljudi, navikao sam da ima jako puno ljudi, ili tako? Da, ova raskrsnica uvijek ima jako puno ljudi. Jako je drugačiji vibe, jer uvijek onako imaš puno ljudi, čuju se onako naš koraci, neka blaga priča, sad ako imam tiho i onako ima samo 30 ljudi, mislim 30 ljudi daje puno, ali... 5 auta, nemaju puno auta. Tako mi je čudno, izdeluje mi kao pust grad. Koliko mi sad prija nekoga, zašto uvijek ima jako puno ljudi? Ovaj park je da baš dobar spot. Preko puta prodavnica. I uvijek je dobra, brate. AC bez veze otišao kući, imaju u prodavnicama Dux, sad ću da im slikam. Ovo je nešto dobre pantalone. Oh. Good soup. Zvanično je prošla ponoć, prvi put smo u gradu da je prošla ponoć. Bukvalno, sad ne možemo ni da se vratimo vozom ni doćemo. Sad je gotovo, sve šta je tu je. Ovo neki spiritual lyrical rappers. Da ih pitam da li treba backup dancer. Nema. Grad pun taksija, čoveče, nema nijedan cool auto. Koliko je prazan centar, ovo je toliko čudno. Mislim, ima dosta ljudi, ali je baš prazno, brate. Ovo je za Shibuju, brate, jako prazno. Mislim da beže do ovih repera, ne mogu ih slušati koliko su loše, brate. Jer ja ću uskoro početi da trčim kroz ovu raskrsnicu. Gde je? Tu, rekao da je tu, negdje troluje me. Zašto su u crnom, brate? Zašto ste u crnom, pa vas nisam prepoznao? Da, ugasio se ceo grad, bukvalno nigde ničega. Neko je spavao u metrovu, ovako je ležao i pao mu je telefon, iPhone kod nogu mu je stajao. I žena izlazi napolje, ustane, uzme mu telefon, stavi mu ruku i izađe napolje iz metrova. Wow. Bukvalno, evo pitaj Jacu. Onda je vreme za eksperiment onaj. Ležim i spavam s novčanikom. Da će mi ga iko uzeti u centru grada. Vreme je. Znači, ne mogu da verujem. Neće se vidjeti na timelapsu, dolazi lik da me budi. Dere mi se Donki uzme novčanik. Da, i uzeo mu novčanik i dao mu u ruke. Koliko je ubio u minut? Bo ni minut, bukvalno. Mislim da nema poenta da ponavljamo ovaj eksperiment. Prošlo je minut. Znači nije bio ni minut da neko nije stavio novčanik njemu u ruke i probudio ga. Tako da, to je to. Vi ne možete da zamislite da ti ideš kroz grad noću, ti se ne hvataš za novčanik ni za šta, ti samo živiš bukvalno. Da ostanemo budni cijelu noć u 12. Čekaj do ujutru, ajde. Sad, bukvalno, šta ćemo da radimo još 4 sata? Ne znam. Ali to već... To je okej. 4 sata je čak i okej, da? Da, jest. Brzo prolazi vrijeme, Jest. zabavljamo. Sad ćemo malo ovako bukvalno da blejimo tu i da gledamo ljude koji prolaze, da imamo će se nešto zanimljivo desiti ili nešto zanimljivo da vidimo. Ovo je iskreno jedan od omiljenih dijelova putovanja je people watchovanje. Kao gledaš ljude, vidi šta je ovaj obukao, vidi kako izgleda cool, šta ovaj lik radi. To mi je jedan od omiljenih dijelova putovanja je people watchovanje i kao što vidite oni svi pričaju o tome kako je to cool. Ispao mu je novčanik. Mislio da mu kradeš? Da. Vreme je za Donki. Shibuya is a hot city. Yeah.
Have a nice day! Great ball! Be quiet! Šta se dešava? Jak budem nosio ovu kapu, ja sam ugasio. Aj sad idemo dole psikirno po jednu kapu. E sad, Donki je uvek uklet. Noći je valjda još gore, sad ćemo da vidimo. Ja, još vama prvi put, znači ovo je sad... Šta? Stisneš i diže ovo? Nema Donki jer ima svašta. Dobro ti stoji. Okej. Okej, look at us. Okej. Kao te progutala riba, viš? Brate, mnogo je cool. Na neki čudan način god kao da je bolje sada. Smanjili su muziku, tako? Smanjili su muziku i nema ljudi. Mislim i dalje je jako naporno, znači ono mozak me boli, ali mnogo bolje. Koje je tvoje mišljenje o ovako ovom reklamiranju i o ovome? What the hell? Da želiš da kupiš onda ovo? Znači... Još uvijek razmišljaš, boje nemoj. Krasti. Šta? Ali ovdje lako krasti. Ja nikad u životu nisam krala, ali ovdje lako bilo krasti. Ali u svakoj prodavnici. Mi ono s Balkana samo krađe možemo pričati. Već sam milion puta rekao o tome koliko je zbunjujući Donki. Tako ću prestati da pričam o tome, fokusirat ću se na neke druge aspekte. Ja to priču zašto se ja tako osjećam. Ali više neću. Znam da već sigurno smaram kao ono, okej, skontali ste. Ovo želim da radim. Otkad djeca nismo radili panove u prodavnici. Zašto mi ne pošlješ tekstualnu poruku? Tekstilnu poruku. Joj mi leva. Piše mi Vela, brate. Eto zašto mi stalno pitaš gdje je sprat? Kažem ti lijepo. Gore je. Izvini, šta ti planove s ovim? Aj, molim te mi reci. Zone Zamfirova. Stvarno, ko će pobediti, stvarno? Ja glasam za ovo. Ajde. For the memes, ja ću da navijam za njega. Ovo je reklama, jel? Okej, let them cook. Nervira me Donki. A tek smo ušli. Šta bi prije? Šta najviše želiš? Zamisli ovo. Imam taj od lega veliki i da ovaj parkiram pored. A vidiš, imaš kombo taj i supera. A, vidi, ima Mazda. Ovo smo mi vidjeli uživo. Wow. Vidi! Let's go! Eto, join the gang. Ovo je još najjeftinija kapa. Let's go! Mora i Aco. Aco moraš ovdje. Ne moraš Aco, ali... Ajmo u grad sada. Šta će se desiti? Donki i Kojo. Donki i Kojo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ljudi ono prelazi pešački. Samo 10 ljudi da prelazi. Wow. Brm. Koliko spušten auto, a? Skroz, gledaj. Nikad nisam vidjela spušteniji auto. We're whamming it. Double whammy. Whatever you want. Šta se dešava, brat? Znači, neki ješu Englezi. Ja jako volim Tokio, ali žive u Bangkoku. Aha, Bangkokčani. I sad oni idu u ulicu i mi ćemo njih da upoznamo. Ej, era bombare, era bombare. Oh, you like Dario G? Yeah. Dario without G. Dario no G? Yeah, no G, my G. You were born in the 90s. Yeah. 2000. But 2000s! Ooh, lucky you! don't forget to like, follow, and subscribe. Jesus Christ! Don't hate us. I don't Because you hate hate us. Jel ti je trip što je ovako prazno i zeleno? Apokalipsa. Mislim i dalje ima 100 ljudi, ali to je baš malo.
Konča ko Hrčika, nema gužve, brate. Uglavnom ljudi, vibe grada je totalno drugačiji, ne znam kako bi ga objasnio. Trenutno u gradu su samo budale i mi, tačnije samo budale. I idemo sad da jedemo, pošto smo gladni. I treba nam u WC i svi WC su zatvoreni. Jeci ćemo, gledamo ove. Ovo je uvek otvoreno, ovi gačas. No, neću. Ajde. Možda jednu za kraj večeri. Ajde. Možda dve. Može. We look lonely. This will fix us. Ichiran time. Voda iz izvora. Aha, 3 ujutro onako. Sad tu jedno sat rana blejimo. Da. Gledao podzemlje. Pom. Znači klasika. Okej, let them cook. Što sjeci toliko klanjaš? Pa zahvaljujem se. Arigato gozaimasu. Kad sam bili kod samuraja, naučio sam, znači nije, ovako se nagneš, da može se nagneš, staneš i onda se podigneš. Da. Onda ima jači onako. Dobro, jec ne spava, brate. Ne, ja. Ljudi, šta da vam kažem, ovo smo već snimali, ovo je najjače stvari kada da. Kako se ovo poredi sa burekom posle izlaska u Subotici? A burek je baš dobar u Subotici. Burek nije ni do kolena. Stvarno? Buraz ove nudle. Aj, čekaj da probam. Kada ovako polu, u 3 ujutru kad ti se spava, aj uzmi prvi zalogaj. Aj. Dobro, ja sad uzao, nije mi dobro. Ako izgledamo malo, samo da umoram. Popio sam jedno energetsko piće, ali nije mi pomoglo. No, malo. Jel ti pomoglo? Ne. Ja spao pa soha breskve. Ja, ali promukao mi je glas, nisam s ni derao. Ja dala? Da. Malo je bolje od bureka. A malo je bolje. A ja baš volim burek. Okidali. Napolje je hladno, moramo obući nešto malo duže. Okej. Malo toplije. 3:30, još malo. Šta treba da izdržim? Sad je već hladno i naporno i ništa ne dešava, znači ono šta ljudi rade, ovdje meni nije jasno. Gde ste bre ljudi? Pa ovo već 5. put ljudi su smorili. Skri sad te moje stikne da šalje familiji. Kako sam iskreveljena kao kreten. A? Bezbedno je za sada. I da, ja sam zaboravio skroz na taj deo klipa. Neki jedan lik je malo kritičan ovaj u centru, a ostali su dobri. Ima puno policije. Ovaj lik je jedini sas u cijelom Tokiju za sada. Kreće repovanje. Actually ima flow, brat. Da li si ti slažeš sa mnom? Bezbedno je, ali da je naporno, no i dalje ljudi ti koji izlaze od nas, koji su po tim dejstvima onako smaraju, brat. Ta kultura, tako izlaženja i to, meni je to užas, ja to nikad nisam voljela. Pogotovo sad kad sam stariji još više me smara. I tako ti ljudi ono kao okej, smiješno je, ali brzo jako smori. Pogotovo ako si ti ono u normalnom raspoloženju. Bro. Znači nisu se svađali ni 5 minuta, policija mu došla. Stiže još policije. Ovaj lik se bio skinuo, sad se obuko i sad će vratila ga apse. Update. 2 liga su se posađala. Znači posađali se, nisu ni potukli. Policajac je došao i razdvojio ih je i sad ih ima ukupno oko 12 policajaca. 5 na jednom i jedno 7 na drugom. Pričaju. I pričaju već 15 minuta. Ja ću vam kao, hoće je uhapsit? Ne, oni samo pričaju, tako se imala slava, ne znam šta se dešava. Situacija s roditeljima. Jesi te volila kad si bio mali? Kaže Aco, ovi rade terapiju s njim, pošto će prošleć pola sata. Šta drugo radi? Šta možeš ti da pričaš s nekim pola sata? Ali njihova bitka je trajala kraće nego što oni pričaju. Da, bukvalno. Posvađali su se na 5 sekundi i sad pola sata pričaju o tome kako su posvađali. Stvarno je, gle, još ih ima. Stiže još 4 policajca. Ajmo na sladoled. Izgleda u 3 ujutro da pune ove police s hranom.
jer se odlučanje u kutijama. Ovo nisam probao. Ice creamuru. Oooo. Very nice. Donkey donkey. Ovo je moj slavol jako premium. Je jako zamrznut, a? Jako čudno slavol, vidite to je čokolada. Ova čokolada iznutra je tvrda, kao i ova s polja. Zatvorili se klubovi pa su sad pune ulice. Šta mi radimo? Još 20 minuta samo? Wow, što sam happy. Kao što vidite, puno ljudi šete po ulicama, što znači da svi idemo na voz. Svi ljudi idu u jednom pravcu, to je ka stanici, jer uskoro kreće voz, prvi voz. Da li dalje drže lekciju? Onom liku. Čula sam sad, došli su još policije. Pojeli smo sladoled, ja sam kupio neke čips za golubove, ali nisam ih hranio. Vidimo da li policija dalje ima therapy session s onim likom. Otvorila se stanica, jej! I nije bilo tako loše kao što sam ja mislila da će biti. Da. Ja sam mislila da ću ja jedan trenutku odustati, bila sam sigurna. Lagano. A zanimljivo je vidjeti grad i u ovakvom stanju. I dalje drži therapy session. I dalje. Bukvalno su stigli do onog detinjstva. Bukvalno su ceo život prešli. Ja, bojimo se će biti gužva, zašto svi idu tamo. S Bogom Tokio, idem kući, dosta bi je bilo, hvala lepo. Ja, bojim se će biti jako velika gužva. Meni je jako bilo lepo večeras. Meni je bilo najbolje. Ja mislim da ovo putovanje u Tokio ne bi bilo ni pola dobro, koliko je dobro kad smo s vama. Stvarno. A što svi spavaju? Obično stajem u 5 da montiram, sad idem da ležem. Ja sam ona kao jutarnje ptice, ja volim ranije da ustajem. Duva vetar, ova kapa na kraju super, brate. Sad sam da podelim finalne utiske. Baš mi je drago što sam vidio ovako grad noću. Dakle, imam i tu perspektivu u svom nekom sećanju. Dalje sam se osjećao bezbedno, stvarno jesam, spominjao sam u videu zašto. Baš je bio chill, bila je jedna svađa i možda 2-3 svađe bilo za cijelu noć. Ono, brate, to je ono normalno. Za izlaske, da želim ovo da ponovim opet, ne. A kao želeo sam jedan da doživim, to je to. Mislim da je klip bio zabavan. Ja ti vama sam pokazao kako to izgleda u Tokiju. Možda smo trebali ići neki deo da su više klubovi ili ne znam nije šta, mada bukvalno ovo nije neka tema koja je bliska meni, pa zato možda nismo najbolje obradili, ali mislim da je klip bio zabavan, da se mi zvezali sve to. Tako da to je po meni najbitnije, da su vibes bili. Nije lako Marko Nastiću. Onda izlazi i pušta tehno-fenomenalne mikseve u diskotekama, a tamo ljudi ovakvi kakvi jesu. Nije lako Marko Nastiću. Massive respect. Vidjeli ste tu, već vam iskočilo davno. Tako noći.